Dobar dan, kako ste? Anđelka! Anđo! O, majko moja, šta je ovo? Šta ti je? Anđelka, pogledaj ovo, šta mi je ovo? Šta ti je? Šta ti je to? Šta ti je s licem? Pa ja sam tebe zvao da mi ti kažeš šta mi je, ne da ti... Pa šta si radio? Pa ne znam, nešto sam trebao da stavim sinoć na lice, na kožu, danas taki sastanak, pa rekao da mi malo to omekša, da lepo izgleda. Šta si stavio? Stavio sam da ovo žuto, ovo s***nje ovde tvoje. Pogledaj me na šta liči. Pogledaj, šar planinac. Stavio si kremu za samopotovnjivanje. Pa šta je stavljaš tu, bre? To treba se drži u garaži, u podrumu ili nešto tako, bre. Ne ovdje da držiš, otko ja znam zašto je. Dobro, nije ništa strašno. To će ti prođe za 8, 9, 12. 12 dana? 13. Ali ima rešenje. Ima rešenje, možda odeš na hemijski peeling, da ti sprže celu kožu s lica i onda to prođe. Jedino što ne možeš da izlaziš 3 nedelje. nedelje Da se samo zapalim. To bi bilo najbolje. Izađem na ulicu, fino se zapalim lepo i onda će to sigurno se dode. Ma šta te briga? Malo pričaj iz ovog ugla sve vreme. Ovako neka. A misliš da je duhovito?